stripera da li bi glumio? Pa ne, za iznos ne bih radio ništa, što se tiče iznosa. Ali bih, ako bi mi uloga bila izazovna, onda bih igrao u filmu. Ali što se tiče iznosa, to me uopšte ne zanima. Ćao, ja sam Milan Marić i spreman sam da na 24 pitanja dam 24 odgovora. Idemo. Uf. tvrdoglav, uporan, dobronameran. Dovlatov. Pesnik, emotivac, to je to. Najdraži film u kojem ne glumim, ima ih mnogo. Ima ih mnogo. imam ih dvojicu. Jel moram da razdvajam? Pa, to je nekako, sve sam to ja. I Lazar i Toma. Jako. Svirajte noću samo za nju. Pa najizazovniji je bio Toma, definitivno. Prosto zbog tog raspona godina, zbog naglasnika, zbog fizičke transformacije, ali isto tako, s druge strane, i Dovlatov bio poprilično zahtevan. Em sam govorio na stranom jeziku, em sam morao da se uglim 20 km. Tako da Dovlatov i Toma su bili najizazovnije uloge. Stripera da li bi glumio? Pa ne, za iznos ne bih radio ništa, što se tiče iznosa. Ali bih, ako bi mi uloga bila izazovna, onda bih igrao u filmu. Ali što se tiče iznosa, to me uopšte ne zanima. Pa uvek može bolje. to je neki moto. najlepše mesto koje sam posetio, pa ima ih. Pa znaš, stvarno nekako masa nekih gradova, priroda. Ja volim mnogo prirodu i volim da me iznenade gradovi, tako da volim da putujem, volim da otkrivam i volim da pustim da mi je to mesto gde sam iznenadi. I potpuno sam iznenađivala tako neočekivano mesto koje sam mislio da nije što tako nešto, neće biti posebno. Kada ono međutim. I narodna i strana muzika. Evo kakav kliše, da? Ali stvarno je i narodna i strana majke mi mila. Volim. Družim se, volim da, ne znam, da šetam, opet sam u klišejima teškim, ali stvarno, dosadan sam strašno. Znači, volim da šetam, volim da, tako da se družim s prijateljima. Sve ono što ne mogu kada radim. Znači, gledam filmove, čitam, pričam s ljudima, izlazim i to da. Ne bih razdvajao, obojica su ludi na svoj način, obojica su mi dragi na svoj način. Jeste. Imaju moji roditelji. Ja ne bih uspeo da se brinem o njoj, zapravo, kako bi trebalo psa. Patulja stušnava crku, niko. Žena, stop. Anegdota je bilo ih mnogo. Od zaboravljanja teksta, od tako, svega i svačka. Od glumaca ima ih isto nekoliko glumaca. Miloš Timotijević, Tamara Krcunović, Petar Benčina, Tamara Dragičević, Stefan Bundalo, Dejan Dedić, ima ih mnogo, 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 s kojima volim da radim, da. Moj idealni odmor, more, plaža, lepo vreme nekih, na primjer, 32, 3, sa blagim, blagim vetrom, to bi, to je tako i da dan traje što duže.
i da topla, bude topla voda. Ne, ne bi smjela da bude zabranjeno da plače, to je jedna glupa navika koju smo mi nešto prihvatili, kao da mi ne smemo da plačemo, samim tim se odričemo jednog dobrog, ogromnog dela sopstvenog života, sopstvenog spektra emocija, sopstvenih doživljaja, sopstvenog iskustva i sopstvenog uživanja u životu. Plakanje je apsolutno u redu. I to nema, da li muško plače ili žensko plače, kada ti se plače, plači. Na kraju krajeva, zdravo je da isplačeš. Veliki pozdrav. Ćao!